tražim, zaboraviti ne mogu, ne. Oprosti ljubavi moja, znam da je kasno za nas. Oprosti, samo sam htjela još jednom da čujem ti glas. Oprosti ljubavi moja, znam da je kasno za nas. Oprosti, samo sam htjela još jednom da čujem ti glas. Znam da su i gledaoci jako iznenađeni, jer oni znaju da ja u ovoj emisiji ne puštam svoje pjesme. Ali ima razlog. Razlog. Zašto smo pustili ovu pjesmu, naravno, ima svoj razlog. Vanja i ja imamo zajedničkog prijatelja koji, nažalost, više nije među nama. A to je Vanja, tekstopisac. To je nekadašnji profesionalac, fudbalski igrač, Zoran Bojanić. Ja sam u izuzetno dobrim odnosima i jako veliki prijatelj mi je njegov sin Dragan. I kada sam mu rekao da ću doći i gostovati kod tebe na emisiji, zaista se oduševio i rekao, znaš pa, moj tata je pisao za Nadu pesme, pa koje, pa šta je, bila je jedna koja je njoj bila zaista omiljena i najdraža, Oprosti ljubavi moja. Kažem, stvarno, i onda kad smo počeli, kad smo pričali o tome, ti se setila i... Nažalost, nisi znala da je on 2002. godine umro. Da, nažalost. To je jedna od nepravdi koje nam se dešavaju u životu. To je tako, ali evo, ja volim ovu pjesmu, pravo da ti kažem, i vidim da, kako to sad kažu kod nas, povampirila se ponovo. Mnogo se traži, čak je i naša režija, i naš iz režije, ona je trebala da ide kasnije, ali vole da je čuju i kamerman. Prevelika želja režije, ne iskustvo, ipak se ovakve stvari ne događaju svaki dan, jel? Da, iskusni su vrlo u režiji i volim ih, obožavam, ljubim ih. Ali sasvim sve jedno kad se čuje dobra stvar, onda je... Naravno. Pa prave stvari nemaju vreme, ih ne gazi. Da, ali dužna sam bila objašnjenje gledaocima, jer znaju da ne puštam svoje pjesme u ovoj emisiji. Vanja, vrhunski sport nosi sa sobom velika odricanja i ogroman rad. Jednom si izjavio, ako vrhunskog sportistu nešto ne boli, znači da je mrtav ili nije normalan. Tako je. Hoćeš li to objasniti? Pa, kažu obično vrhunski sportisti posle 30. ako se probude i ništa ih ne boli, sigurno su mrtvi. Ili garantovana dijagnoza lud. Ja mislim da je to, obzirom na današnji intenzitet bavljanja sportom i na današnje gladijatorstvo, pošto je biznis ušao u sport i rasturi ono što je lepo od sporta, emociju i zaista pravo posvećivanje. Zaista danas ne postoji ni jedan sportista koji može da kaže, ja potpuno zdrav izlazim na sportski teren, u sportsku arenu. Nema šansi. Sećam se, milion puta se desilo. Jednostavno, to je tako, to prihvatite kao takvim i sa time se nosite. I vremenom naučite da vam bol prija, odnosno da jednostavno vam je potreban. A kome je normalno da je? Mene. Šta tebe boli? Ili... Ako, ne daj Bože da te ne boli ništa. Ja sam, moram biti vulgaran. Moram biti vulgaran. Ne u tom smislu. Ali obzirom da sam uvek gledao da se takmičim sam sa sobom, i kada sam radio sa tegovima, gledao sam uvek zaista da probijem sve rekorde, da vidim koliko mogu. I onda kada sam radio polučušćen, zaista sam dizao jako velike težine. I to je naravno uticalo na moja kolena i 2001. sam morao da odem na operaciju desnog kolena, što me je koštalo jedne lepe pauze od godinu i po dana i da kažemo od nekih glavnih tokova odbojkaških. Jednostavno, od
30. godine ja ne mogu Čučevac. Dobro je. Znači, ipak te nešto boli, nije ovo drugo. Nado, pusti me da kažem. Molim te, pusti me da kažem. Ajde. Jednostavno, ukoliko čučnem, ne mogu da ustanem bez pomoći ruku. Aha. Jer su mi kolena u 30. godini praktično bila u stanju kao da sam, ne daj Bože, invalid. Tako da to su, nažalost, neke stvari koje sport nosi sa sobom. Kao što sam rekao, nažalost, to je gladijatorstvo. I dan danas, ako čučnem, nema šanse da se samo snagom nogu podignem, moram da se pomognem rukama. Dobro je. Rješili. Eto, bio sam fin. Jesi, mnogo si bio fin. Sve se podrazumijevalo dalje, tako si lijepo to rekao. E sada, dok su nam sportisti vrhunski na vrhu, dok nam donose medalje, dok nam čine takvu strašnu radost, onda im aplaudiramo. Mediji su non-stop puni njih. Guraju se mnogi oko vas, bole vas ramena od tapšanja i tako dalje. Kad se to malo kad prođe to kratko vrijeme, nažalost, kad smo mi u pitanju, to nekako se utiša, nestane, a ne daj još Bože da ti isti sportisti ubrzo odu negdje na takmičenje pa izgube utakmicu. Onda ovako svi koji su se hvalili, gurali, padali da dođu do njih, obruše se na njih. Misliš da ima šansa da se ispravi ta nepravda? Ja slobodno kažem da je to strašna ljudska nepravda i da mene to boli. To je nekako sastavni deo našeg mentaliteta. Da se poistovećujemo, odnosno da veličamo one koji su prvaci. Nažalost, oni koji kod nas naprave rezultat, vrlo često im se dijagnostikuje 3 puta veće rame. Od udaranja, aplodiranja po ramenu ili slikanja bliceva sa pojedinim na ovaj ili na onaj način. I kako se završi karijera, ne samo da postanu zaboravljeni, nego ne daj Bože da se uključu u bilo šta, odmah ih zatrpava i nemoj neko uspešan da dođe da nam poremeti ono što je naša svakodnevna kolotečina. Kada se desi nešto loše, ne daj Bože, kao što se desilo fudbalerima, kada se ne napravi uspeh onakav kakav se očekuje, onda 95% nacije postane fantastičan vrhunski trener i razume se u sve. Da, da, da. Ja na to kao sportista gledam na sljedeći način. Ne optužujem one koji nas gledaju. Mislim da je kritičnost i kriticizam, kada su sportisti u pitanju, vrlo potrebni da budemo svesni kada izađemo na ono što se od nas očekuje, da damo svoj maksimum. I ljudi ne kritikuju loš rezultat većinom. Ne govorim za one koji su tendenciozni, nego samo odnos na terenu. To je ono što je suštine. Mi smo gubili, nismo pravili loše rezultate. Dešavalo se. Ali smo na terenu ostavljali srce. Ljudi su to prepoznavali i bez obzira na sve što nismo napravili rezultat, uvek smo dobijali pohvale. Ja ne mogu da zaboravim 2004. na olimpijadi. Razboleo nam se Ivan nakon druge utakmice. Razboleo se Vasa, razboleo se Gera, razbolelo se 4-5 igrača. Ivana smo izgubili za celu olimpijadu, ostali su bili na pola servisa. Igrali smo sa Rusima u četvrtfinalu, nesrećno smo izgubili. Ali smo dali sve od sebe. Naravno da ljudi nisu mogli da nam zamere, momci, svaka vam čast, dali ste stvarno sve od sebe. Zamerili smo mi sami sebi, jer nismo ispunili njihovo očekivanje. Naravno da onaj koji ne postigne sportski rezultat zna savršeno dobro i ne treba mu niko da mu kaže, ej, baš si govno. Jer on, verujte, to 10 puta više veruje za sebe. Ali je dobro imati tu vrstu pritiska, jer moramo biti svesni da ono što radimo, radi se ili sa 100% ili... Sad počinjem, liči malo na pokojnog oca mog. Rekao mi je jednom prilikom, kada sam prvi put trebao da stupim na odbojkaški teren, pošto je bio ovako izuzetna, kao pojava, ja sam sitan doživljaj za njega.
I rekao mi ovako, stavio mi ispod odbojkaške linije, rekao je, vidiš ovu liniju? Ovo da, jeste linija odbojkaškog terena. Tamo izlaze vitezovi. A ovdje su ostali obični. Ako hoćeš da zagaziš tamo, moraš imati hrabrost i sve što radiš je preko 100%. Pre nego što zakoračiš, dobro razmisli. Da li si dostojan viteza? Te reči neću zaboraviti nikad. Ali ne samo za dvojkaški teren, nego za bilo šta, za bilo šta. Bilo šta što radi. Šta je sa tvojom idejom da se pravim talentima obezbedi mogućnost da treniraju, da se usavršavaju besplatno i da... Šta misliš o stipendiranju sportista? Postoje neke stvari koje se mogu nazvati stipendiranje sportista. To radi Olimpijski komitet, to radi da, Ministarstvo sporta, ali znate šta, oni praktično moraju da kidaju od svog budžeta. Ne postoji, opet kažem, određeno pravilo, određeni sistem, strategija po kojoj bi zaista mladi sportisti ili njihovi roditelji rekli ok. Znači, radi, vodi računa, ovdje neko brine o tebi. Tako je. Svakome od nas je uvijek drago kada neko brine o njemu i kada mu se posveti pažnje. A mi, nažalost, osim što imamo sistem za premije koje se po osvajanju biće uručene nacionalno priznanje, tako dalje i tako dalje, moramo stimulisati klince. Vreme se promenilo. Više nije kao nekad. Neće neko, nije niko budala kao ja da ustaje u 15 do 5, da ide trener u 6 sati ujutru i da drugi trener ima u 15 do 9. Neće. Drugačije vreme. Današnja deca žele više komoditeta. Ajde, danas imaju internet, imaju kompjuter. Njih samo pokrenuti jako je teško. Sve im je, a sve opet i vide i čuju. Sve im je na raspolaganju. Na raspolaganju, da. Ali dok je takvih kao što si ti, onda ja se nadam da ćeš se izboriti. Tu ja vidim sebe. Tako, eto, tu vidim vidiš sebe i ja kao te tu subjekta, vidim. Kao subjekta koji u stvari treba svojim primjerom i svojim angažovanjem da priđe deci, da bude uz njih, da ih stimuliše. A i oni što odlučuju da im objasni. Ne samo svojoj deci, nego našoj deci. Da, da. Ne moraju biti vrhunski sportisti, ali bilo šta da izaberu. Da to rade zato što to zaista vole. A mi volimo muziku dobro i sad predlažem da čujemo Luisa. Apsolutno. Ti ga voliš također. Volio si ga. Ova pesma je 2000. na Olimpijadi u Sidneju bila jedna vrsta naše ikone. Eto. I pratila nas je praktično kroz celu Olimpijadu. I sva ova dešavanja, sve ovo se desilo i oko njega, zaista su svi pretrpeli onako baš... Teško. Baš teško. Da. Luis. Samo da gledam, opa, opa, neka.
duboko, ruke pruža, latice od ruža, vruća usta, želja pusta, mili Bože, nek ne svane dan, neka gori ciganski dukan. Crno oko, gleda me duboko, ruke pruža, latice od ruža, vruća usta, želja pusta, mili Bože, nek ne svane dan. Neka gori ciganski duhan. Opa, opa, neka, neka, sve ću da ti dam, sve ću da prodam, samo tebe, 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 samo tebe da imam, tebe samo da baš ti hvala, Vanja, što si poželio i ovu pjesmu da čujemo, baš smo uživali. Šta je to što je najljepše što bi mogao da ovako na brzinu izdvojiš kada je tvoja karijera u pitanju? Po olimpijske igre, sasvim sigurno. Mm-hmm. Olimpijske igre, ali mislim i ta ekipa i ta generacija koja se toliko godina i družila i sarađivala i preživjela i lepe i teške trenutke i to zajedništvo koje nas je vezalo. Mm-hmm. To je kada je karijera u pitanju. Naravno. A znam da privatno si najsrećniji, najradosniji kada si u društvu svoje tri dame, svoje supruge Sare i dvije ćerke Ine i June. I ovako, Sara je bila velika poznata karatiskinja, prvakinja države, dvostruka prvakinja Evrope, svjetska prvakinja univerzitetska. Kako je kad se nađu dva svjetska prvaka u jednoj kući? Pa znate šta, neko može da kaže, au, tu će biti sad dvoje rat, ponosnih, dvoje ovo pabđe. Ne. Sara i ja živimo savršeno skladan brak. Prvo zato što se fantastično razumemo, fantastično poštujemo i volimo. Među nama nema takmičenja, nego saradnje. Ja sam ceo svoj život bio u okviru ekipe, bio sam, ajde da kažem, u nekoj situaciji obaveznog braka. Te bez obzira da li nekoga volite ili ne, morate da ga prihvatite da bi pobedili. Zamislite kada u vašu ekipu dođe neko koga volite, koga želite, koga treba da prihvatite. Pa to ne može da bude loše. Jednostavno, kao da sam je tražio ceo svoj život, i kada sam je upoznao 2000. godine... Samo tri mjeseca ste se zabavljali prije nego što ste se uzeli. Pa sam nije, li u pravu? Nije baš toliko. Pazi ovako. Znači, mi smo se upoznali i dodali nagrade za sportistu godine 2000. godine 20. i nekog decembra. I čuli smo se telefonom. I ja sam je zamolio da treba da pošaljem neke stvari. Da li bi ona mogla da sačeka na aerodromu to, pa da to prosledi dalje. Naravno, nisam izdržao, morao sam da je kažem da ja dolazim, jel? 14 sati smo bili zajedno i vratio sam se nazad. I to da kažem, ajde, zvanično smo se zbližili, jel? Ali smo počeli da se zabavljamo, da budemo svaki dan zajedno od aprila, kad sam se ja vratio iz Italije. Nakon možda mjesec i po dana, smo se verili i onda smo se zabavljali dugo, skroz do 25. augusta. Znači, maj, jun, jul, pa četiri mjeseca. Pa nisam ja tu mnogo omanula. Znaš šta me zanima, Vanja? Ne treba gubiti vreme. Znači, bolje neke stvari proći zajedno
nego sad mi sad kao se zabavljamo, pa sad godinama, se kao pa čekamo, i na kraju to pukne. Pa gledamo. I onda se dođe u situaciju, neko se zabavlja 10-15 mm-hmm. godina i nakon 3 mjeseca shvati da nije jedno za drugo ili nisu došli u tu situaciju mm-hmm. i raziću se. E sad, Sara je zbog porodice morala da zapostavi karijeru. Jer je to teško palo ili da li razmišlja da se ipak na neki način vrati karijeri? Sara je 10 godina mlađa od mene. I kada smo se upoznali, ona još nije imala 21. Ona je bila nešto malo preko 20 godina. Udala se za mene, još uvijek nije napunila 21. Ja sam je na vrlo specifičan način zaprosio. Molim te, kaže kako. U ribolovačkom čancu. Sa moje dva drugara išli smo da obiđemo kao naša mesta i oni su otišli kao da uzmu pivo. I ostali smo sami u čancu. Ja sam je pitao, jel bi ti imala nešto protiv? I mogu da te pitam nešto ozbiljno? Kaže ona, može. Hoćeš iskreno da mi govoriš? Kaže, da. Jel bi imala ti nešto protiv da ostatak života provedeš sa mnom? I ona me gleda ovako. Jesi ti to ozbiljna? Rekao, nikad nisam bio ozbiljniji u životu. Ali ovako. Kaže ona, bi. Super. U tom trenutku pojavio se moj kum sa dva piva i kaže, kume, jel pristali da idemo na pecanje? Tako da je sva romantika u tom trenutku splasla. Ali definitivno da smo, jako su nam se brzo dešavale neke stvari i ona je, bez obzira što je bila toliko mlada koliko je bila, svoju karijeru sklonila na stranu bez razmišljanja. Danas nemate ženu koja je spremna takvu karijeru da skloni sa strane zarad porodice ili zarad čovjeka koji voli. Ne možete ostati intolerantni, ne možete ostati hladnokrvni ili mirne glave kada neko to uradi. Ne za vas samo, nego za vašu dobrobit. Da. Imamo dve predivne devojčice. Ona se nakon prve vratila, osvojila prvenstvo države, što je, ja pošto sam participirao ili učestvovao, gledao sam jedno evropsko prvenstvo njeno, ona ima prirodni talenat za karate. I kad krene da radi, stanu svi i gledaju je. Jednostavno rođena je takva. Ali iako je zaista vrhunski karatista, vrhunski sportista. To nije ništa prema onome kakav je čovjek i kakva je supruga. To je prelijepo čuti, Vanja. Baš ti hvala. U ime Sare ti hvala i u ime svog ženskog roda ti hvala na takvim riječima. Rijetko se to čuje. I sad, a ja sam htjela da te pitam... Ja sam iskren. Znaš kako, zna se da lijepe djevojke, manekenke po defaultu i tako, ta branša, obavezno, prije svega jure na sportiste. Je li to tačno? Jeste, je li da? Ima to. Ima, u 99, taj sada, ne sitničarima. E sad, što je tu još interesantnije, ti sportisti se prime na to. Ja sam se dugo razmišljala i mislila i bavila se time kako. Kako ih pronađu, kako se sretnu uopšte. I onda je meni objašnjeno da takve djevojke to rade vrlo organizovano. Da one praktično imaju dosije od svakog tog sportiste. Da one imaju precizno njihove satnice. Da one precizno znaju gdje izlaze, kad izlaze, s kim izlaze. I eto, sasvim slučajno, one se nađu baš u isto vrijeme na tom mjestu. Molim te, objasni mi kako si ti uspio da se spasiš ili toga. Ili naruče upoznavanje. Sve, ili, da, recimo, eto, slučajno se zadese. Najslučajnije, jest. Zamole nekoga da ih upozna. Pravimo se. Kako si se ti spasio tih situacija? Ja sam sa ocem imao vojničko vaspitanje, odnosno kod njega se znalo tako i nikako drugačije. Ne, neću, ne mogu su reči koje nisu postale u mom vokabularu. Pričali smo jako puno sa majkom. Ona nam je bila onaj glas razuma koji nam je bio potreban da razumemo i očeve postupka ili mnoge druge stvari.
ja sam počeo sa njom da pričam o muško-ženskim odnosima pre nego što sam završio osnovnu školu. I mislim da je to ono u stvari što mi je pomoglo da uđem na neki način spreman u sve ono što će me čekati kasnije. Da znam kako da se zaštitim, jer ona je kao majka pre svega bojala se toga. I neću da kažem da sad ja sam se branio ili tako dalje i tako dalje. Ali jednostavno spreman na taj način, znao sam da razgraničim nameru i da otprilike znam šta je meni potrebno. Lepe devojke vole svi. E, ti imaš sjajno objašnjenje za mnogo lijepe djevojke. Molim te, možeš li se sjetiti? Gledaoci će sigurno biti zadovoljni. Pa, znate kako, ja smatram da su prelepe djevojke kao jako skupa kola. Kao jako lepa kola, kao Ferrari, recimo. Svi bi voljeli da uđu i da voze Ferrari. Svi bi voljeli da ga svi vide sa Ferrari. Ferrari jako skupo košta. Održavanje Ferrarija jako skupo košta. Morate imati izuzetno debel račun. Ali sa Ferrarijem ne možete da orete. I Ferrari ne zna da kuva. Razumete? A Ferrari gledaju svi da vam otmu. I vrlo brzo vaš Ferrari... Ode. Ode. Aha. Šta hoću da kažem? Ovim neću da kažem da sam ja bežao sada i tako dalje i tako dalje. Prvo, ja mislim da je moja supruga izuzetno lepa. Ali nije bilo to ono što mi je bilo prevashodno kada sam se odlučio. Nakon 2 minuta ja sam znao da ću da je oženim. Jer sam shvatio odmah kakav je čovjek. Ja ljude delim na dobre i na loše. A njena duša je kao duša nevinašceta. Ja nisam upoznao osobu koja ima čistiju dušu nego Sara. U stvari imamo dve. Duša, ova mala je đavo, ova mala je na mene pokupila, to je Bože sačuvaj. Da, imate 2 ćerke, preslatke. Kako ih vaspitavate? Pa ovu stariju još djec? I uspevam, ova mlađa se ne da. Na koga li je ta mlađa? Na mene. To je majčina kletva, to nema greške. Dobit ćeš ti jedno koje si bila kao ti, meni, vidjet ćeš. Dobio sam to što sam tražio. Imamo jako dobru decu. Jako dobru decu. Bavili se sportom nekim i preferiraju li? Idu na plivanje, idu na ritmičku gimnastiku. Ovaj period kako sam ja bio blizu beach voleja i tako dalje i tako dalje, dosta su često dolazili u kontakt i sa odbojkom i zezale se. A ono što je recimo interesantno, da je Ina otišla kod bake i nije htjela da se vrati tokom nedelje za letnji raspust za Beograd, nego je ostala tamo sa sestrom i 9 dana za redom trenirala je 3 puta dnevno. Jer su se devojčice iz sela, koja ima 3000 stanovnika, a bilo je u Velikoj Jugoslaviji prvak Jugoslavije muškarci, 72. godine, i 64. su žene osvojile kup. I samo ljudi iz sela su igrali za tu ekipu. I niko drugi. Prvak inače. Pionirski, juniorski, kadetski. Muškarci i devojke do sada. Jednostavno, takva je sredina, takvo je podneblje, tako je prepoznatljivo odbojkaško selo Klep. I sa tim devojčicama trenirala je sa ženom koja 40 godina radi sa decom. Koja je iznedrila i izbacila jako puno dobrih igračica. Jednostavno našle su se i umjesto da se igraju sa lutkicama na kompjuteru, one su ujutru igrale odbojku, popodne i uveče. I bile su non stop zajedno. I ona jednostavno nije htjela da dolazi za Beograd, htjela je da bude tamo. Jesi ponosan, jesi srećen zbog toga? A kako ne? Naravno. Ne zato što se bavi odbojkom, nego što prepoznajem ono što sam ili ono što želim od nje. Da ima nešto što joj se svidi. Jer kad ona krene, bez obzira što ja ne dam da se svađa sa mnom, ona krene da se svađa sa mnom jer hoće da ide da trenira, hoće da igra sa devojčicama, hoće, bori se za sebe, za svoju ekipu. I to je A to je ono što treba da učimo našu